Allora, qua cade salvio, vai. Grad, pa, da ljudi, ti usta, grad, da je to nešto nevrat. Pa kao olu nije, tako da je to bilo čudovno. Pa sam mi se pas izgubio, pa sam ga tražio. Pa ga napravio sam na turu, brzo ga hodamo preko kamenske ravni. Ovaj, cijeli krug. Evo, tu sam našao, što sam rekao, malo suvi drva. Ovaj, ovo ostao imamo od vikendice. Tu se jedno, pretpostavljamo ćemo i da nađe malo suvi drva. Samo da zapalimo, ostalo će kasnije, će, kad napravi žara, nema problema. Pa zalijevaj dom, pa da.